ono što želim na sam početku da vam kažem, dobro se vratili u Radničke, dobro došli. Vaše mesto je ovde i ovaj rad sa ovom decom će u svog slučaju njima mnogo značiti. Pa sigurno, pre svega, zahvaljujem se na tome, došao sam da radim, hvala ljudima iz kluba što su me pozvali i mogu da kažem da sam dobio zaista, da kažem, lep posao, izuzetna generacija, vrlo dobrih igrača, uz jedan rad, mislim da možemo da napravimo dosta dobrih igrača koji će u narednom periodu nositi igru i samog prvog tima. Početak priprema, ipak treba biti zadovoljan, svaka utakmica je, ja sam to i njima rekao, bitna bez obzira s kim se igra i oni su tako i ušli u utakmicu, evo pobedili smo prvi tim Balkanskog koji je izuzetna ekipa i nadam se da će biti to još bolje, tek radimo 7 dana, prvenstvo počinje oko 20. augusta, tako da mislim da ćemo biti spremni uz dobru saradnju sa ljudima iz prvog tima koja jeste takva, pošto je dosta igrača u prvom timu. Mislim da ću imati pomoć da oni igraju i kod mene, tako da za sada sve ide onako kako treba. Pa imate i smenu generacije, ima tu sad i deci iz kadeta, ima iz podmlatka, nova interesantna generacija. Jeste, 96-97. godište, međutim, dobro su se ukomponovali, tako da mislim da možemo da dosta očekujemo od ove generacije. Koristit ćete i ove mladiće koji su u prvom timu. Da, momke iz prvog tima, koji su veoma bitni za ovu ekipu na tom psihološkom planu i koji mogu po meni da donesu taj kvalitet koji ima ova ekipa. Ipak moram da kažem da su to za mene već ozbiljni igrači koji su momci koji su u prvom timu. Šteta što je Podmlak ispao iz lige, čak mogli smo da i ostanemo, smo dobili ovde napredak jer odustaje ČSK, ali dobro, sad je prilika. Malo je falilo, pa probat ćemo sigurno, mada će biti teško sad, mislim da je ova reorganizacija ili šta je već, biće mnogo teže, ali mislim da i momci to žele, mi ćemo sigurno da probamo da budemo u vrhu, pa ćemo vidjeti. Cilj je da imamo nove Maniće, Mijalkoviće, Stankoviće. Za sada to je dobro i moram da kažem da sam zaista zadovoljan. Prijatno su me iznenadili, ja sam to i njima rekao, nisam baš očekivao toliko, ali eto, zaista i dobro rade i dobri su momci, samo treba da me slušaju i mislim da će to biti kako treba. Rade srećno. Hvala.